ove kroz deca, pre svega da se zahvalim roditeljima što su podigli ovako prelepu decu i pametnu i vrednu i vaspitačima i direktorki ove organizacije da su ih sve ovo naučili i da im se zahvalim zato što korišćenje ove kartice uvek kažem moramo da plaćamo račune, niko od nas to ne voli i znamo kakva je situacija, ne samo kod nas, svuda u svetu nije jednostavno živeti ovaj život, ali kada trošite i plaćate račune, jedan deo novca odlazi upravo za ove projekte i mnogo mi je drago da sam danas ovde sa vama i poruku dobrote je nešto što čini čitavo društvo i našoj ličnoj deci da bude bolje, što se kaže treba čitavo jedno selo da se podigne dete i uspeh se stvarno ne meri ni parama, pre svega se ne meri parama, ne meri se ni slavom, meri se koliko drugih života smo obogatili, tako da moja poruka evo u današnje kada se dešava i vršnjačko nasilje i sve te stvari, roditeljima je da se što više skoncentrišete, da ne vaspitavate decu, da ne budu sebični, nego da imaju empatije za drugu decu i za one koji su slabiji od njih da im pomognu, jer to će pre svega vašem detetu napraviti bolje društvo kome će da se kreću. Do sada, ovo što smo videli, uradili ste mnogo dobar posao. Hvala vam puno, hvala na ovakvom lepom programu i na ovakvom lepom dočeku. Hvala.